Bog na pomoć narode. Brat Bojan piše tamo, priča o Novom Sadu. Šta reći o Novom Sadu? Izgleda bitange nisu ni objavile koliko je naše djece poginulo i ovog naroda. E, narode, narode, pobiše nam djecu. Ubijaju ih svaki dan. Ovo u Novom Sadu je katastrofa, zlo. Samo tako. Jer bitange kriju. Sad je glavno da zataškaju. Da se ne zna ko je kriv. Više čovjek vamo poginulo 32. Alo, da je neko ukro na materijalu, na bilo čemu, da je loše urađeno. Zato izginuše srpska deca. Totina nije imala mnogo posla, kaže, imalo mnogo poginulih. I ovaj narod čuti. Videk malo prije u prolazu, neko je objavio. U Novom Sadu izašli ljudi, pale sveće, nako šetaju. Ja ne znam, narode, šta treba da se desi više, da. Ustane kuka i motika. Pričaju svi kako su izvedeni radovi. Ma kakvi radovi, ljudi, alo bre. Banda pobi nam decu, uništi sve, razjeb. Došlo vreme da se obračuna sa zlotvorima ovoj zemlji. Zato sam i pozvao ove sve na da se sastanemo u Čačku 14. Uradio bi to pre, ali treba da se organizujemo, da svi se pozovu, pa da se to pripremi. Srbija nema vremena više. Bagra ubrzano radi da nas sve uništi. Neću ništa pričati ni o kome do 14. Znači, pozvani su svi oni koji se ovamo prikazuju kao borci za Srbiju, srpsku decu. Tamo svi su mene pljuvali što ja kažem, ovaj ovakav, ovaj ovakav. Ja uglavnom se trudim da pričam istinu. Ja bi bio srećan čovjek da sve ono što sam rekao da nije tačno. Da sam pogrešio u proceni mojoj za sve ove što sam ih prozivao. I pored toga ja ih pozivam, evo sve. Malo pre me isekoše, pa nisam mogao da pozovem. Sve četničke organizacije u ovoj zemlji, ima ih koliko ćeš. Ja pozivam da dođu. Neki su bili sa mnom, znači to su sledbenici srpske vojske. Ako ste spremni, braćo, da branite Srbiju i srpsku decu, izvolite se pojaviti u Čačku. Ja opet kažem, samo oni koji iskreno hoće da brane Srbiju i srpsku decu. Znam ja da će UDBA tu ubacivati sve redu. Ali dobro, ja se nadam da će i UDBA preći na da radi ono što treba da radi, da brani ovaj narod. Da bude na strani naroda. Jer vi u UDBI što radite, ovo što radite, pa vi ste iz ovog naroda, ali mislite da možete protiv Gospoda? Ide vreme. Neke četničke organizacije su bile kod mene, ovde kući. Ja ih sve pozivam. A za ove druge sam rekao malo pre. Znači, svi dođite da se dogovorimo. Da li ćemo se dogovoriti, ne znam. Ne znam, ja sam vam rekao šta je moj cilj, moja zamisao. A srpski orao se bori za slobodu Srbije i srpske dece. Od ove bande satanističke. Koji nam pobiše decu, uništiše državu, uništiše zemlju. Truju nas iz vode, vazduha, truju zemlju. Evo neko je, ne znam da sam objavio danas. Čovjek ispituje, ide ispituje izbore po Srbiji, kao zatrovano sve. Ona neki dan reče šta obacuju u vodovod, da crkavaju životinje. Jagnja crkavaju na sve strane. Narod ćuti i gleda. Ne zna šta nam je preče od naše dece. I ove zemlje.
Za slobodu se moramo izboriti, ne dogovoriti. Možemo se dogovoriti samo da idemo u borbu. Ja od početka pozivam. Ajte Srbi rodoljubi i ostali rodoljubi u ovoj zemlji pod jedan barjak. Da se borimo za slobodu. Ne nadamo se mi ni u koga, ni u pandure, ni u koga. Ja samo molim, ne znam koji put, našu vojsku i policiju i sve ove službe da rade svoj posao. Narod sateran u ćošak mora se braniti. Ne bude se branio, neće postojati. Došlo vreme. Nema više priča i pisanja. Ili ćemo se odbraniti ili nas neće biti. Da li ćemo stradati, verovatno. Ja vam svaki dan pričam da dolazi stradanje u Srbiju samo tako. Ako budemo ćutali, ubijaće nas ko što nas ubijaju sad svaki dan. Ali bolje časno poginuti, opet kažem, ko čovjek nego živeti ko govno. Ali jedan oficir u Srbiji koji nije stao mirno pred Vulinom. Nema, brate, izgleda. Oficiri koji su bili oficiri su sklonjeni. Došli ovi dupe lisci, braniti se moramo. Jer kad vidite onu Novom Sadu, onu decu, ema i Srbije. Zlo neviđeno. Da nam ubijaju decu na svakom koraku. I narod priča o nekim protestima, o nečemu, šta kažete? Da oni decu ubijaju i smeju se. Neće vam biti tako pa da zemlja gori. Vidjet ćemo dečekom. Da ako Srbin probudi se, pogleda malo nebo, pogleda oko sebe, a gledajte Srbi i ostali rodoljubi, pogledajte svaki čas vašu djecu. Svih nas mogla su djeca biti u Novom Sadu. Pogledajte malo onu djecu što su izginula. Šta možemo da uradimo? Pa šta ćemo pustimo da nam djecu ubijaju svaki dan, da i ko? Rekao vam neki dan, ja nisam mogao da verujem da su Srbi u Hrvatskoj išli na ubijanje tamo u redu i ćutali. Isto danas se događa ovde. Isto, potpuno isto. Na drugačiji način. Kolju nas, ubijaju nas. Djecu nam ubijaju, otimaju. Svi ćutite, eto. U Novom Sadu nakazili vam djecu, pobili. Oni izašli, pale sveće i šetaju ko poremećenim po Novom Gradu. Onaj Valjevu kaže, desilo se u Novom Sadu, neće biti demonstracija. Šta kažeš? E, mučenici. E, mučenici jedni. I onda kažete, ja sam kriv što pljujem ove vođe. Ja vas pozivam, kaže, nećeš da pozoveš na ujedinjenje, pozivam. Pozivam na ujedinjenje, na borbu, da spas ove zemlje i naroda. Ko dođe tamo izda, nemoj dolaziti, bolje ti. Znam da će vas sudba ubacivati. Ja znam i ko je, šta je, kako. Ali to nadam se da vi nećete baš toliko biti majmuni da dođete udbaši. Ako ne dođe, jasno ko dam gde je. Ja vam ništa ne namećem, samo kažem dođite se dogovorimo. Da branimo ovaj narod i decu, i ovu državu i zemlju. Posebno sad pozivam četnike, četničke organizacije. Baštinite tradiciju srpske vojske. Izvolite doći. A vi što gledaju iza ćoškova, pa nemojte gledati ljudi, što gledate. Ko ne sme, pošteno je, kaže, mi ne smemo. Pošteno? A sad ću da pozovem i naše sveštenstvo, našu crkvu,
One koji treba da stoje u koloni na početku, da vode računa o svom narodu, u svom stadu, da ih upućuju kako treba. Kaže, ima li ko, ne znam. Ima moj zamenik, Saša Petrović, proto Jerej. On je s nama, bori se za Srbiju. Njegove kolege nek pogledaju u njega, vide šta priča i stanu uz ovaj narod. Ja pozivam ove borce da se okupimo. Evo sad pozivam crkvu i sveštenstvo. Stanite na čelo litije da krenu. Za spas Srbije i srpstva, djece naše. Evo pozivam vas da vidim koliko će vas sveštenice javiti. Ili te samo, kako reče moj brat, protojere Saša, kolačo se kači, prešli ste da budete kolačo se kači. Da uzmete koju kintu, ja to razumem da morate da preživite. Ali ovo je borba za Srbiju i srpsku decu i ostali narod koji živi ovdje. Nećete imati, što reče moj brat Saša, kome ni da sečete kolač, ni da svetite vodicu, već da krštavate, čim malo mrdnete iz grada, nema više nikoga, nema dece. Ni da venčavate, još malo nećete imati koga. Biće katastrofa. Ako ovaj narod ne dođe sebi, ne vrati se Gospodu Bogu. Znači, zlo ne biće. Šta da vam kažem? Kad vidiš ono u Novom Sadu, možda plačeš samo. Ovi pričaju neki, kaže, besni su. Toliko ste besni da šetate nakon ko majmuni po ulici. E, moj narode. Verovatno će sad govna, udbaška, da krenu da prave neke mitinge po Srbiji. Mirne šetači opet da šetaju. Da razvlače ovaj ludi narod. Ja kažem, nema više šetnji. Kakvih šetnji? Šta zašta šetate, ludaci? Budite se i u borbu. Ova gamad moraju da polože račune za ovo što rade. Ja samo očekujem da bude onako kako Gospod kaže. Kako on kaže? Ako kaže, bit će malo ljudi, neće se probuditi, onda je to odredio Gospod tako. Ko smo mi, šta smo mi, da pa ćemo mi nešto uraditi bez Gospoda. Biće kako on kaže. Ja mu se molim samo da nam pokaže put i da snage da ovo izdržimo i da se borimo. Ako možda pobedimo, po njegovom dopuštenju i zamisli. Druge nam nema, narode. Svaki dan vam kažem, Gospod kaže, ne boj se malo stado. Toliko možemo i računati. Nek bude po Božjoj, pa kako bude. E, moj narode, gdje smo mi došli? Ovakva zemlja, Bog nam dao raj, rekao to 93. u Užicu na mitingu, ali uzeo nam pamet. Ja mislim da nam je dao pamet. Evo sad hoće da nas satru načisto. Smeta pravoslavlje. To je glavni udar na pravoslavlje. Skupilo se skoca i konopca. Od gore majke i od gore goca. Ali valjda će Gospod Bog dati da ova govna otplivaju gdje treba. Ja pozivam ovu vojsku i policiju opet. Radite svoj posao. Alo, ima li jedan, dva, pet časnih oficira u vojsci i policiji?
policajaca i vojnika. Daju vam milostinju da radite to što radite. I šta kažete? Pa imamo porodicu, imam i ja. Imaju svi ovi oko mene. I? A vi ćete da nas pobijete da bi vi imali platu, vaša deca. E, moj narod. Pa mislite, možete protiv Gospoda? Mnoge sam ja vidio šta su radili, pa šta su dočekali. Svi će tako vrlo brzo. Ovo je došlo zadnje vreme, vreme brzo plaćanja računa. To upamtite dobro. Možeš kako hoćeš, ali ne možeš dokada ćeš. Nema više ovde dobra. Ovde samo ima borba za spas. Pa šta bude, kako Gospod kaže. Eto, opet pozivam sve ove organizacije, rodoljube. Ne ove patriote, njih nikako. Političare nikako, da ih ne vidim. Ali eto, Kokanović tamo kukao na mene, svašta priča, kaže, milovan me, pljuje da sam izdajnik. Eto, rekoh malo pre, ja bi mnogo srećan bio da sam ja pogrešio u vezi Seosa, u vezi svega što sam rekao. I da vi, Gospodo, pokažete da ste stvarno borci za Srbiju i srpsku decu. Srpski orao vas čeka ja. Monah Antonije. Naravno da je pozvan. Mali zbornik Saša i njegovi. Pozvani, brate. Pozvani ste, Branko, mali zbornik. Naravno da ste pozvani. Pozovi Vojvodu iz Beograda da dođe. I da vam sad ne nabrajam sve. Znači, rodoljubi, svi ste pozvani da dođete u Čačak 14. u 12 sati. Što kaže moj brat iz Bogatića, da se pogledamo i zakunemo na solji i hlebu. Pogledamo u oči, braćo. Zna se ko je rodoljub. Oni koji su okupljeni tu oko nas i mi oko njih. Like i zaprati.